Veliki deo Srbije danas gleda zadrugu i živi u virtualnom svetu, ne znajući da u ovoj zemlji postoji i prave porodične zadruge u kojima se radi i stvara i nema vremena za reality. Jedna takva zadruga postoji u Gospođincima, u porodici Đukić, koja obrađuje 750 hektara zemlje. Đukići zapošljavaju oko 400 radnika, što za stalno, što sezonski, a tržištu godišnje isporuče oko 1 milion kilograma hrane. Berba kornišona je jedini posao u povrtarstvu koji se može raditi i ležeći. Sve druge kulture u povrtarstvu traže da se pred njima sagnete, da bi se ih ubrali. Ovaj posao se samo na izgled čini lakim. Treba izdržati 8 sati u jednom istom položaju sa obe uposane ruke. Koliko radnika može da stane na jednu platformu? Od 24 do 28 radnika obslužuje jednu platformu. Koliko može jedan radnik da nabere u proseku? Pa sad, ako idemo, ako je 100 tona, znači 400 kila. Platforma za branje krastavaca uz pomoć hidraulike se podiže i spušta na visinu koja odgovara beračima. Koliko imate hektara pod kornišonima? Imamo oko 24 hektara. A koliko imate platformi za branje? 6. Jesu sve vaše? Nisu, imamo 4, imamo svoje, a 2 imam iznajmljene. I koliko u smeni može da se nabere sa jedne platforme? Pa sa jedne zavisi od klasa, ali može od 8 tona do 15 tona da se nabere. Znači, u stvari, ajde da pričamo kad su jako sitni krastavci od 5 tona, a kad su krupni do 15 tona. Sezona berber kornišona traje od 3 do 4 meseca. Koliko uspeha da uberete u sezoni? Pa od 80 do 120 tona po hektaru zavisi od klasa. Prva klasa je 80 centi, a sedma klasa je 4 centa. Pa za jako puno zavisi prinos od klasa. Sve ide u izvoz? Sve ide za Nemačku. Tu se kod nas kalibrira, hladi, spakuje se i u Nemačku. Lazar Đukić važi za jednog od dva najveća proizvođača kornišona u Srbiji, ali to nije jedino povrće koje ovaj povrtar iz Gospođinaca proizvodi sa svojom porodicom. Proizvodimo luk, proizvodimo šargarepu, proizvodimo krompir, proizvodimo kupus, proizvodimo papriku, jabuku, i to je to. I koliko tona povrća proizvedete godišnje? Pa u dobrim godinama, kad bude od 8 do 10 hiljada tona. Ima li većeg proizvođača privatnog povrća u Srbiji od vas? Pa ima. Ne znam da li ima većeg, ali ima ozbiljne proizvodnje u Srbiji. Više od pola miliona kilograma povrća koje Đukići godišnje proizvedu odlazi u izvoz.
Koliko dugo ste u povrtarstvu? 35 godina se bavimo povrtarstvom. Ja i žena smo od početka, deca su 7-8 godina. Kako su prihvatili ovo. Stariji sin završio fakultet, mlađi je zanat i radimo svi poljoprivredom. Stariji sin radi u Kovilju, mlađi sin radi ovde, ja i žena radimo ovo. Otprilike nismo podeljeni, ali podeljeni smo, svako radi određenu proizvodnju. Cela porodica Đukić je uključena u povrtarstvo. Koliko dugo ste vi u ovom poslu? Pa ja sam otprilike, od kako sam stasao, jedno 2000-2001. godine počeo već polako da ulazim u tokove, a zadnjih 5-6 godina se bavim proizvodnjom, zaštitom i odlučujem kako će šta da se radi. Koliko su vaša dosadašnja znanja doprinjela ovo napređenju proizvodnje povrća? Pa, veoma. Počeli smo da se bavimo zaštitom luka mnogo ozbiljnije, navodnjavanje mnogo ozbiljnije. Počeli smo da pratimo neke svetske trendove, da učimo na nekim drugim stranama i to je dovelo do porasta kvaliteta i prinosa. U proizvodnji luka Đukići imaju veće prinose po hektaru od Holanđana, koji su dugo u Evropi bili bez premca. Koliki su prinosi kod vas po hektaru luka? Pa, nismo, ne možemo kažemo za ovu godinu, pretpostavlja se će biti oko 70-80 tona prve klase, ali 65-68 tona prošle godine. Prodato, prebrano i sve ostalo. Ima li veće proizvođača crnog luka od vas u Srbiji? Pa ima isto tako dva proizvođača od 100-100 hektara. A koliko imate po crnim lukom? 120. 120 hektara? Da. Oko 6000 tona crnog luka porodica Đukić godišnje isporuči srpskom i evropskom tržištu. Koliko zemlje obrađujete? Moja porodica obrađuje ukupno 750 hektara zemlje. Je li to sve vaše vlasništvo? Nije sve naše vlasništvo, imamo zakup, imamo 170 hektara svoje zemlje i ostalo je u zakup. Koliko imate stalno zaposlenih, a koliko radnika u sezoni? Pa sezona je različita. Kad beremo hrastac, recimo sad je vrh sezone. Sad imamo 6 platformi, oko 180 ljudi na platformi i oko 100 ovamo, da, jedno 50 u plastenicima i, znači, 320-30 ljudi imamo dnevno. Đukićeva formula uspeha je jednostavna i ona glasi. Pa rad, rad i samo rad. Jednostavno, gde god smo bili napolje, išli smo po celoj Evropi da gledamo to. To su sve porodične firme i mislim da treba celu priču zasnivati na porodici. Znači, od Nemačke, Holandije, Belgije, Francuske, Italije, ovo ono. Gde god smo bili kod uspešnih ljudi, svi su imali kompletnu porodicu uključenu, pogotovo u Srbiju. Koliko vam traje radni dan, odnosno kad ustajete, kad ležete?
Pa ja ustajem u 5 sati do 12 i od 12 pravim podne. To je moj deda, pradeda, svi su pravili podne od 12 do 2 sata me nema i onda si ponovo možeš koliko hoćeš. Tako smo ispraktikovali. Radi se dugo, radi se puno jer naučili smo od mali nogu da radimo. Znači mi smo na raspustu kopali, pomagali roditeljima i hvala Bogu, 60 godina pa još. Ili to znači da je sve što imate stvoreno radom ili uz pomoć države, nekog drugog? Jedan moj drug kaže, samo Laza nije muna, oni su svi ostali munuli. Tako da. Pomoć države u zadnjih 10 godina je velika. Ja sam dobio subvencije za hladnjaču i za dobijamo za navodnjavanje i dobijamo ovo. Kako vas doživljavaju ovdje u Gospođincima? Kao latifundistu ili kao srpskog domaćina za primjer? To ne pitajte njih, to ne mogu vam ja dati odgovor. Ima li zavisli kod komšija on? Pa nema. Ja ne primećujem zavist. Trudim se da pomognem i drugima, da ne budemo zavisnosti, da imaš s kim sesti, piće, popiti u kafanu, treba da odu deca na skijanje, treba da odemo na pecanje, treba da idemo u lov, treba da imamo i trudimo se da budemo svi jednaki. Nije veličina u meni da ja imam sam Lukac, već je veličina da ima celo selo, cela regija ima Lukac. Kad dođu ozbiljni kupci, ma oni nas počiste bre kao svinja mastan žak, što kaže jedan, ali jednostavno ti moraš imati ozbiljnu proizvodnju da bi imao ozbiljne kupce, a od neozbiljne proizvodnje imaš neozbiljne kupce i tu nema uspeha. Šta vam je sve do sada zemlja dala, a šta uzela? Dala mi je sve i ništa mi nije uzela zemlja. Uzet će me nekad kad legne. Lazaru Đukiću zemlja još nije dojadila, iako na njoj radi ceo svoj život, iako svake godine treba da zaseje i obradi 750 hektara zemlje. Kažu da zemlja ne pripada čoveku, već čovek pripada zemlji. Je li to slučaj i kod vas? Pa to je tako. Jedan moj drug je kazao, stojim na ovom mestu, evo sad ja stojim na ovom mestu i kažem, ljudi, ovo je moja zemlja. Kaže, šta misliš koliko je pre mene i koliko će posle mene stojati na ovom istom mestu i kazati, ovo je moja zemlja. Budimirka Mladenović je žena heroj, ali i žrtva. Istovremeno, ona je dobar i loš primjer drugima. Sve zavisi iz kog ugla se gleda na ono što je kroz život radila. A radila je mnogo i još uvijek radi kao kuvarica u hotelu Sopoćani, iako iza sebe ima preko 100 godina radnog staža. To je jedan od vaših specijaliteta koje spremate. A šta je to? Kako se zove to jelo? Meso na žaru. Ima neke priloge, dodatke? Dodaješ onda garnir, neki grašak, krompir. Dobro, vidim kako to izgleda. Stavite vi. Koliko godina već radite posao kuvarice ovdje u hotelu Sopoćani? Sve radim i kuvarice i sve. Ja sam ovdje 54 godine. 54 godine? Jeste. Radila obe smene, non stop radila. Dve smene? Obe smene. Svakog dana? Svakog dana, samo sam osutna, ne daj Bože, nešto i kad odem u grad. I 54 godine ste radili u dve smene? 54 godine u dve smene. Pa kako izdržavate? Bi se ti usudio da radiš ovako kao ja? Ova četiri zidu je na rešetke, ceo dan. Po 6 sati, pa do 1, do 2, do 3. Najranije. Nekada kad ne mogu se u 11, a reda slučaj. Uveče? Uveče. Do 11 uveče? Do 11 i do 1. Verovane, ovo pitate konobara, pitate šefove, pitate sve. Koleginici,
takvom radniku je teško bilo šta kazati osim reči i pohvale. Ona radi, ja mislim negdje da ima već 54-5 godina radnog staža. Ako bi računali po radnom vremenu po 8 časova, ako bi računali njeno radno vreme koje je stvarno bilo od 16 do 18 časova, znači preko 100 godina radnog staža. Radila je, što bi rekli, od jutra do sutra. I u teškim vremenima i nekada kad je bila bolesna i kad je morala, nije morala i posle penzije sad je nastavila sa istim tempom rada. Mnoge žene da nas mrzi da priđu šporetu, a vi ste 54 godine za šporetom u dve smene. Jer vam dosadila kutača i varača posle toliko godina? Pa nekada, retko kad. Da li sam to tolke godine tu bila, znate kako je ko da sam se venčala za ovome doma. Ja se nisam udavala, tu sam došla maloletna i tu sam ostala ceo život u Bačetiri zide i gore imam sobu jednu. A ovde i živite? Tu živim, tu sve, no stop tu. Sve sam ovde provela, ceo život. 4 godine samo sam bila na odmoru i 7 dana su mi dali sindikat na moru. Eto. Za 54 godine radnog staža. Za 54 godine. Sad ću ja malo da vam pomognem, šta da seckam luk, može to? Ja sam levoruki. A levoruk? Da. Nisam baš vešt ni brz ko vi, ali evo da vam pomognem, da vas malo odmijenim. Da. U sol, šiber, vegetu, je li začinjavate ovo i ljubavlju ili toga nema kod vas? Ljubavu, ima kod mene. Ljubav. I posle toliko godina? I posle toliko godina. Pa i svaki posao mora ljubav da ima. I da ne gleda čovjek na materijalno, šta ja znam, vidiš kako sad svi ljudi gledaju na materije, gledaju ovo, gledaju ono. Neko živi i brzbacuje se, neko nema leba da jede. A ja više volim da dam nekome nego da pojedem, ako verujete. I da nekoga pomognem i materijalno i što mogu i sve. Nikad nisam gledala za sebe. A niko mi to ne veruje da sam tu tolke godine provela. Šta ćeš? Pa ja nisam verovala dok nisam došao. Ja sam tako, ne lažem ni voliko. Ova četiri zida, non stop. To niko ne veruje. Kako bi bila si budala? Jer ko bi je samo šta da radi? Ali Bože zdravlja. Svi su bili otišli. I ko je bogat, ko je siromaj, ko je ali bolje da vidne čovjek. Siromaj da gleda na svakog i još samo na sebe. Tako. Zar ne mislite da to je ipak žrtva? Ceo svoj život podrediti poslu, jednom mestu i tako 54-55 godina? Pa mislim, svi ko se osjećamo malo, te imamo što kažu kao ljudi, mislim da jeste. Ajde, Branka, molim razli. Pomoći, morate im pokazati. Ajde, pomoliti, izvolite. Morate im pokazati. Znači, uz ovo meso ide i budina pogača. Ide i budina pogača. Ja ne znam baš da razvijam to, ali vi recite kad je dosta. Šta ide u pogač ovu, baš? Ide kvasac, pecivo i sol. Jer se razlači kao tanka lepinja ili kako? Malo, malo deblja lepinja. Super, Branka. Da nisam previše rastanio. Nisi, super, sad ćemo da imamo. Ovo mora da bude ujednačno, je li tako? Da. Svuda podjednaka ribljina, jel da? Da. Jeste li kad ste radili tih 40 ili 54 godine u dve smene, jeste primali dve plate? Ništa.
jednu platu. Evo, izvoli to preduzeće, vidite, da ne lažem. Znaš s koliko sam otišla u penziju? Sa 10. 10.000? Zašto ja nisam samo radila, nisam okrećala pažnju, ja sam trebala kao glavna kurca da imam i platu i sve. Ja to nikad nisam postavljala pitanje. Nisu oni, ni da me oni vodu tamo u preduzeću kao glavnu kuricu i zaduženje imala i sve, ceo dom je bio zadužen na mene. Pa se kajete posle toliko godina kad se posadarete svoj život? Pa neka se sad sve je prošlo. Neka se kaje, neka mi žao, znaš. Ipak bez porodice, bez dine. Otišla bi u pijenu, a gdje ću sada? Sada nigde. Što se tiče Budimirke, ona je bila zaštitni znak hotela Sopoćani, ostala je zaštitni znak hotela Sopoćani i nadam se i posle nje da će još dugo godina ostati zaštitni znak. Dobijala sam poklon od Amerike, dobijala sam pismo od ambasada iz Amerike. A svačali su ovdje do sada? Pa sve je to spavalo ovdje, sve najprije nije postavalo, pa sad sve ovdje, ovo naše malo zvono, sve je načilo. Ko je bio poznat? I Tito, i ovaj Ranković, Gardelj i svi. Znači, među ova četiri zida, ceo život vam je prošao? Ceo život. Verovali ne, ceo život. Done table, izađem malo nekada, kad ima vremena. Među kao odanom nemam tamo gosti. Nekad malo i oplačem. A zašto? Pa nekad dođe ti žao, gdje si bila ceo život. Sve sad misli da si svakom suvišna. Nisi se udala, nisi volila porodicu. Ja sam to mislila samo da radim, da radim. Znači, mnoga od ovih jela su ipak zalivena suzama. A, jesu više. Tako je život prošao. Tako je život prošao. Ovdje sam 4 godine ovdje. Ko dan na dlan. Čini se da sam juče počela da radim. Dobro, sad je red da probam ono što ste vi spremali, na čemu sam ja asistirao sam. Jeste, izvolite, probate, koji se sviđi treme, malo bilo, ali da će vanjati, ne znam. Jesu isto ovo jeli ti silni ambasadori, Tito, Karde? Jesu, jeli su. Dobro, meni na oko... Još i osmetili jagnjetina bilo te. Meni na oko deluje lepo i da ne probam. Moram još ovo da vas pitam. Je li tačno da su vas zvali u sedište Ujedinjenih nacija da tamo kuvate? Jesu. Pa što niste otišli? Ja sam onda bila balavica, još tek počela da radi, nisam mogla da ostaviti mamu. A dopalo im se ono što ste spremali? Ja se dopalo sa specialiteti, to je zvali. Pa ovo da će se nama dopasti, meni na oko izgleda sjajno. Ne znam da će dopati. U svakom slučaju, hvala vam još jednom. Hvala i vama. Što bi rekao ja, moj prijatelj, hvala vam na ljubavi što ste nas nabubali. Hvala i vama. Želim da se opet vidimo i da dođete. Prijatno. Hvala što ste i ovog puta bili uz kvadraturu kruga. Vidimo se ponovo za 7 dana u isto vreme. Do tada, doviđenja.